Svaki čovek se u određenom trenutku nalazi u ulozi potrošača. U potrošačkim organizacijama smatraju da je zaštita prava i interesa potrošača u Srbiji nedovoljna, ali znatno bolja nego ranije. Prošle godine bilo je 14.500 prigovora potrošača, 2.000 manje nego 2014. Obrazovan potrošač, zaštićen potrošač, poručuju iz Centra za zaštitu prava potrošača Inđija. A koliko je zapravo prosečan potrošač u Srbiji svestan svojih prava? Imamo mi svakojaka prava, ali male vajde od toga. Problem, kažem, ja za sad nisam se toliko ni interesovao i da, ovako. Zavisi na što mislite, šta se kupuje ili to ili... Jeste nekad bili u nekoj neprijatnoj situaciji? To nisam. Nisam do sad nikad bio. Niti što se tiče računa, niti to. Postoji zakon, ja sam advokat po struci, tako da znam. Uglavnom, samo teško je ostvariti. Nisam se informisala, mislim, pretpostavljam da postoje prava za koje nisam ni znala da ih imam. Među osnovnim pravima potrošača su tačni podaci o robi ili uslugama. Deklaracije su bolna tačka i dan danas, a ja se sećam pre 9 godina. Ima negde naša poruka gde samo lupu možete poneti, vi mlađa dama lupu i da deklaraciju pročitate. Onda lepljenje jedne na drugu, pa možete čak i tim tragom doći do nekih podataka koji su strašni. Upravo kad se radi o hrani, ne znate šta ste kupili. Na prehrambene proizvode potrošači u Srbiji retko se žale, dok prigovore najčešće upućuju na obuću, mobilne telefone, računare, nameštaj, televizore i odeću, pokazuju podaci Udruženja za zaštitu potrošača. Oni sa lošim iskustvima nisu želeli da o tome pričaju, a iz ugla prodavaca to izgleda ovako. Nezadovoljstvo kupaca kod nas u suštini i nema. Desi se greškom, navešću primer radi što se desilo ovih dana, dešava se, roditelj pošalje dete da kupi, primer, prašak tipa Đurđevak, dete pogreši kupi drugi prašak, planinsku svežinu, znači u tom slučaju naravno prihvatamo reklamaciju. Inače u svakom slučaju prihvatamo reklamacije kupaca, jer najveći uspeh nas trgovaca je naravno pohvala potrošača i nama je cilj uvek da potrošač, ali baš uvek, izađe zadovoljan iz našeg marketa. Od 2002. do 2014. godine promenjena su 4 zakona o zaštiti potrošača. Stručnjaci smatraju da je važeći najbolji, koji između ostalog propisuje da 2 godine imate pravo na opravku ili zamenu robe, odnosno usluge, iako nemate garanciju.